Dobro jutro, gledate jutarnji program na Tanjug televiziji. Manamana. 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 Ovo je Muppet Show. A ovo nije Muppet Show, kao što kažu. Nije, da, nije nego ovo je bilo, bilo ozbiljno. Muppet Show, ali što se ti tako uspalio? Nisu se uspalio, uopšte ti se uspalio. Ja postavljam pitanje, vi pitao sam. Može? Što postavljaš nebulozno pitanje? Iskoristio bih priliku da pozdravim gospodina Ostojića i gospodina Komrakova. Ja i on smo duet. Znači, niste nikad uigrao. Moram da ustanem. Ćeš da otpevaš? Udri Milorade. Nekad sam leteo, leptir bio i ja. Bravo, gospodine Komrakova. I sad da počnemo ljubav iz početka još 5 decenija. Mnogo volim Zorana. Sad da se ja zaljubim u tebe, ja ću budem dete. Ovdje sam došla isključivo srcem. Počnimo ljubav iz početka. A gde li je naša Lidija u svom prvom javljenju? Meteorolozina, ne naša Lidija, naša Danijela. Pa ja sam tamo gde Lidija verovatno nikada ne bi bila. E, molim te, pročitaj mu prezime. Ali ime mu pročitaj. Nad Kirutinama. Pa dobro što... Pa pročitaj, ajde. Odlično. Bravo. Pa imaju i zvučne efekte. Da. Evo ga. Pa ovo mi je teško, Nataša. Kolege, ja sam došla ovde da proverim. Sad ne znam više gde ću s ovim rukama. Bravo, majstor. Šta, plaši se pa dovoljno? Pa daj, staj, ajde da se ne plaši mi, da pokažem. Dajde da se vratimo ovaj... Da pokažemo gledalce. Ajde, spušmo, ajde. Vrati mi je. Evo. Daj meni malo. Daj meni malo. Evo, dajem tebi. Ajde, da se vratimo kako izgleda. O, Bože, posko, ti posko. Da, posko ima... Prvi put sam uhvatio svi u ruke. Eto, dobro. Da ti neki... Svi interesuje. Mi imamo iskustva, nama jedan pas pojao i kabel, od mene toliko. Pa gledali ste Dobro jutro Tanju, sada slede vesti. Ajde, pritisni. I dogovorili smo se ovako. Prijetan dan.